dobrodošli u porodičnu mrežu. Ovo je emisija u kojoj pričamo o svim izazovima odrastanja i roditeljstva sa decom i roditeljima sa porodicama. Da li vam se desilo da vam nekad neko pošalje divnu poruku, punu nežnosti i da vas preplavi ljubav? Ili da vas jako razbesni neka nepravda u svetu? Koliko smo tužni kada nam se neko obrati neadekvatnim tonom? Postoje različite emocije, jako je normalno da o njima pričamo, kao što je sasvim u redu da nekada ne osjećamo ništa. Ja sam Ana Mirković i baš o ovome danas pričam sa porodicama Dašić i Prokić. Ja sam Đorđe Dašić, imam 9 godina i idem u školu Nikola Tesla. Moje ime je Dunja Dašić i idem u 6. razred osnovne škole Nikola Tesla. Ja sam Suzana Dašić, profesor srpskog jezika i književnosti i radim kao nastavnik u jednoj beogradskoj osnovnoj školi. Moja najbolja navika je da budem dobar drugar, a najgora da ne volim školu. Na sebe preuzimam suviše odgovornosti i obaveza, mnogo više nego što realno mogu da iznesem. Rekla bih da sam odgovorna, da sam vrlo ambiciozna, možda čak i previše i hlapljiva. Ja sam Tatjana Prokić, ja sam psihološkinja i psihoterapeutkinja. Nikolija, imam 6,5 godina, prezivam se Prokić. Ja sam Marko Prokić, radim u banci već nekih 20 godina. Ja se zovem Danica, prezivam se Prokić, imam 10 godina. Ja se zovem Petar Prokić, idem u osnovnu školu Jovanija Dragović u Beogradu i imam 12 godina. Sebe bih opisao kao večitog optimistu. Da sam influencer, postavljala bi sadržaj o ekologiji. Radije bi da radim posao koji volim nego da budem bogat. Promenila bi onu upornost koja preraste ponekad u tvrdoglavost, to je sigurno. Mama i tata su naučili od mene vevericu licu. Emocije boje svaki naš trenutak, svaki naš dan, svaki naš odnos sa ljudima. Nekad ih vidimo, nekad ih ne vidimo i baš o tome danas želim da počnemo ovaj razgovor sa Dunjom. Dunja, koje to emocije najlakše primetimo u našem okruženju? Pa, ja mislim da se lepe emocije u stvari najviše primećuju i da je da tako i treba da bude, ta neka ljubav, empatija, povezanost. Mislim da je to mnogo važno i da upravo na takvim emocijama se negde grade najveći životni odnosi. Aha, a kada vidimo ove manje lepe emocije, da li one izazivaju neku burniju reakciju ili ove lepe emocije, ljubav i sreće? Da, pa definitivno se dosta razlikuje taj način na koji će se oni ispoljiti i da manje lepe emocije, odnosno ružne emocije, negde probude u trenutku u nama nešto ružno i stvore neku lošu atmosferu. I definitivno da jeste i burnije i neprijatnije nego kada su naravno lepe emocije u pitanju. Da, čini se ponekada da lepe emocije čak malo i izignorišemo i da ih podrazumevamo, a na neke ružne lakše reagujemo. Dobro, pitaću sada Petra. Kada ste na odmoru, pa kad vidiš drugu decu ili starije u decu u školi, kako ti se činiš? Šta kod njih dominira? Kakvo raspoloženje? Neka uzbudljena sreća, tako nešto. Sreća? Da. Dobro. Danice, kako je kod tebe? Kakvi su tvoji drugari? Koje emocije najlakše pokažu? Pokažu ljutnju nekada, sreću i kad su uplašeni, uplašenost, da kažem. Dobro, znači ljutnja, uplašenost i sreća. Da. Nikolija? Da. Kakvi su tvoji drugari? Jesu stalno srećni? Ponekad su i ljuti. I ljuti. Dobro, dešava se to često. Hoću da pitam i Đorđa. Đorđe, se ljuti tvoji drugari? Da li imaš utisak da se možda prečesto ljute? Moji drugari, ne. Srećni smo generalno. Ponekad se desi da smo besni, ali u manjim slučajima. Dobro, Suzana, sada hoću tebe prvo da pitam kroz prizmu tvoje profesije. Ti radiš u školi, pa onda kasnije i kao mama. Šta ti primećuješ? Koja je dominantna emocija kod dece danas? Bojim se da svaka nova generacija nekako pokazuje sve više i zatvorenosti i sve manje snalaženja sa sopstvenim emocijama i izazovima
sa kojima se susreće. Ti izazovi, ako gledamo unazad, nisu ništa drugačije od onih što taj uzrast donosi. Mislim da od svih oblika inteligencije koje čovek nosi, mislim da je ta emocionalna inteligencija nešto što najkasnije prepoznamo i najslabije se zapravo s njom snalazimo. Treba jedan stepen i odrastanja i dobrog i pozitivnog iskustva da bi prosto dete ispoznalo i počelo da na pravilan način definiše svoje osjećaje, a onda ga i motivisati da o tome s nekim razgovara, voditi ga kroz to i tako dalje i tako dalje. Da, dobro. A sad hoću da pitam Tatjanu. Zato što je Tatjana psihološkinja i ona se bavi emocionalnom inteligencijom. Za početak, da li je lakše prepoznati tuđe emocije nego svoje sobstvene? Pa ako ne znamo da prepoznamo svoje emocije, bit će nam mnogo teže da prepoznamo i tuđe. Ono ćemo da prepoznamo one generalne, uplašen, ljut, tužan, srećan, ali one druge emocije koje su jako važne, ukoliko nismo u kontaktu sa sopstvenim emocijama i sopstvenim emocionalnim reakcijama, bit će nam mnogo teže da njih nekako prepoznemo i da znamo kako da odreagujemo kada je drugo biće, druga osoba u pitanju. Da li roditelji lakše primete bes, ljutnju, ljubomoru kod druge dece nego kod svoje? Pa ja mislim da lakše emocije te primećujemo kod svoje dece upravo iz razloga što ih bolje poznajemo i onda znamo i kako se ponašaju u kakvim ovim situacijama i nekako mi u kući nikada ne sputavamo emocije, već zaista se negde trudimo da je svaka emocija koja se iskaže na bilo koji način prihvatljiva i o njoj treba da pričamo i da u vezi sa njom razgovaramo i radimo na tome. Meni se čini iz mog roditeljskog iskustva da su roditelji negde skloni tome da primete negativne emocije lakše kod neke druge dece. Pa su druga deca besna i agresivna i ljubomorna, a kod nas je sve sjajno uvek. Đorđe, molim te, reci mi kako prepoznamo sreću. Pa kada se neko smeje, kada... Osmeh? Da, kada je uzbuđen zbog nečega ili nekoga. E dobro, hoću da pitam Petra, kako se na tvom uzrastu prepozna bes i da li ima besne dece u tvom okruženju? Pa uvek ima besne dece. To se prepozna obično, nažalost, nekom agresijom, tučom ili tako nešto. Naprimjer, kad neko kaže tužan sam, kako drugari razgovaraju sa osobom koja je tužna? Obično pokušamo da im pomognemo i da saznamo zašto je tužan. Aha, znači postavite pitanje zašto si tužan. Jel da? Pa, ne baš, ali pokušamo da izbjegnemo to pitanje, ali da svakako nekako shvatimo zašto je tužan. Zašto su tužni? Pa, zavisi nekad zbog neke loše ocene, na primjer, ili nešto mi se desi van škola je obično zbog tih razloga. Dobro. A nekako mi se čini da dečaci malo slabije pričaju kada je tuga u pitanju. Evo sad ću Tatjanu to pitati. A da devojčice nemaju problem da kažu da su tužne. I bojim se da je to kulturološki, da mi živimo u društvu u kom nije dozvoljeno da dečak bude tužan. Čak je, ja nekako mislim, poželjnije da bude besan. Je li to tako? I da li mi decu učimo o tome ili više u procesu socijalizacije oni to jedni od drugih nauče? Pa ja mislim da ih i mi učimo tome, a i da u samom tom nekom procesu sekundarne socijalizacije oni to sami usvajaju od svojih vršnjaka. Makoliko se mi trudili na tom nekom pojedinačnom nivou da damo dozvolu našoj muškoj, jel, kao i ženskoj deci, da imaju pravo da budu tužni i da je hrabrost kada je neko tužan, imam utisak da oni vrlo brzo, krećući se u svojoj vršnjačkoj grupi, shvate da to baš i nije tako. I da je odraz slabosti plakati, biti tužan, pokazati tugu. Koliko ja vidim, deca na ovom nekom uzrastu, peti, šesti, višim razredima osnovne škole, vrlo dozirano pokazuju tugu i to uglavnom kada su muška deca u pitanju u tom nekom okruženju gde su samo najbolji drugari. I to vrlo retko. Generalno, učitelji, profesori, imam utisak da mogu da vide da je neko tužan, ali kada je taj neko više besan, pa pređe u tugu. Nego što je zaista autentično tužan i da mu nešto nije dobro i da se prosto i on sam požali i kaže možda meni treba pomoć. Da. Marko, kako ti prepoznaš tugu kod tvojih klinaca kad je ne izgovore? Oni se obično povuku malo u sebe tada.
i nekako su usporeni, sporiji, tako da recimo na bazi toga, jer su inače vrlo ovako energetski nabijeni. Tako da to je način. I mislim da dosta vremena provodimo zajedno i da možemo i na nekom energetskom nivou da osetimo emocije jedni drugih. Kada vidimo da je dete tužno, i naročito ja mislim da se sa tugom teško bore dečaci, i kada odrastate, isto imate to, ma šta si tužan, ma gde si tužan, ma ajdemo napolje, ma ajde sad će ekipa da te podigne, kao da je to nije dozvoljena emocija. Da li vi inicirate komunikaciju o toj emociji ili čekate da, na primjer, eto, Petar prvi kaže? Srećo, mislim da i nismo imali toliko tih tužnih nekih momenata, ali negde zaista kad god primetimo takvo osjećanje, pokušamo da prodremo u srž uzroka i razloga zašto se javilo i nekako da zaista ne sputavamo ni jednu emociju. Dakle, razgovor o svemu. Molim te, Nikolija, reci mi s kim ti pričaš kad si tužna? Pričam ponekad sa Petrom i Danicom i ponekad sa mamom i tatom. Dobro. I kako oni reaguju kad si ti tužna? Jel ti nešto kažu ili te samo zagrle? Zagrli i kažu. I zagrli te i kažu ti. Jel tuga bude manja posle? Da. Dobro. Danice, a s kim ti podeliš kad si srećna? Kad si srećna, obično sa svima. Pošto dosta ljudi može da primiti da sam ja srećna nekako. Pošto imam veliki osmeh na licu kada sam srećna i tako. A i oči ti se smeju. Da. E, dobro. Hoću Suzanu sada da pitam. Da li je nešto pojačana doza ljubomore među decom sada na tom osnovnoškolskom uzrastu? I sada opet pitam to iz pozicije nastavnika. Ono što jeste očigledno da su deca danas veći individualci možda nego ranije. Bojim se da imamo malo krizu kolektivnog duha i te neke empatije. I onda u tom nekom smislu, boreći se za lične potrebe, boreći se sa nekakvim ličnim agonom, onim u antičkom smislu i tim nekim takmičarskim duhom i potrebom da u svemu nekako budu najbolji u odnosu na druge, pa i u odnosu na same sebe, onda oni vrlo često upadaju u te faze da možda im ta konkurencija iz nekog razloga smeta, pa tu onda bude i ljubomore i... Eto, to je neki, recimo, moj utisak. A sa vašim klincima, jel pričate o toj tako kompleksnoj emociji? Da, to jeste kompleksna i mi smo onako tipično jedna porodica u tom nekom smislu gde oni imaju neku vrstu rivaliteta i različitog su pola, a sličnog su uzrasta, tako da ovo je već sada negde uzrast kada imaju te faze rivalstva. I ima, naravno, tih rečenica, ti više njemu praštaš i više mu tolerišeš, a ja meni ne, i on opet, a zašto ona nikad nije kažnjena, ja sam stalno i tako. Uvek negde vide sebe kao veću žrtvu nego onog drugog. Da. Ali, mislim, razgovaramo i naš pristup u kući je da ih ne štitimo od emocije u principu, ali... Nakon iskustva i doživljenih emocija trudimo se i da razgovaramo o tome. S tim što opet im dozvoljavam i prateći ih tako, dozvoljavam nekada i da sami se prosto izbore s nekim emocijama, jer smatram da je to sticanje nekih veština koje će im kasnije u životu značiti. Ne treba sve ni servirati, ni sažvakati, nego prosto im dati da sami kroz to odrastaju. Tako je. E, dobro. Hvala. Volela bih da pogledamo video koji je zapravo jedna porodična situacija, pa da nastavimo ovaj razgovor. Mila, znam da ne voliš kad se mešam, ali sad sam već stvarno ozbiljno zabrinuta i moram da te pitam šta se desilo, zašto plačeš? Kao da tebi mogu da kažem. Pa naravno da ćeš meni da kažeš, kome drugo. Dobro, možeš i Tini. Ma ne mogu, bila sam grozna prema Tini. A zašto plačeš? A plačem zato što ste mi ti i tvoj zaci upropastili život. Pre toga nisam imala šta da izgubim, a sad imam i drugaricu i... Jel ima i neki dečko? Ma nema. Jel to on zove? Pa što se ne javiš? I to sam upropastila.
Čestitam. Ja sam društveno neprilagođena. Ali bar to nisam znala pre nego što si me ucenila sa tvojim glupim zadacima. Pre toga mi je bilo super. Ništa mi nije falilo. Stvarno ti ništa nije falilo. Ma tebi je važno samo da ti budeš u pravu. Meni je najvažnije da ti budeš srećna. I evo, priznajem, možda ni ja ne znam kako to da postignem. I možda su ti zadaci bili greška, ali stvarno sam imala samo najbolju nameru. Ne mogu ni da se radujem što si priznala da nisi u pravu. E pa videli smo jednu situaciju koja je lepa na neki način, jer mama i ćerka otvoreno razgovaraju, ali mnogo je tu i nekih emocija koje znaju da probude neku empatiju. Dunja, s kim ti pričaš kada si tužna, kada si zabrinuta? Ko je osoba koju uvek veruješ i sa kojom prva podeliš? Pa evo, sedi ovde. Aha, dva mesta od mene, da, definitivno. S mamom ona negde to u stvari možda i najbolje razume, jer je imala nekakva slična iskustva. I rekla bih opet da, ali jako često razgovaramo i jako mi često daje savete. Jedna stvar koja mi zaista mnogo znači, koju je malo pre spomenula, to je da neke stvari... sam morala da naučim sama još eto od vrtića, od nekih da kažem primitivnijih odnosa između tih nekih prvih drugarica. Ima ta situacija gde mama i ja tako stojim u kuhinju, ona kaže pa to se znala od početka, jesu rako stane preko dobro što mi nisi rekla, pa zato što ti zaista nikada ne bih naučila da se to znala od početka. I mislim da mi to mnogo znači, da sam na tome zahvalna, koliko god da me u trenutku iznervira da to nije konačna emocija ili osjećanje u tom trenutku, već da to jeste nešto što mi mnogo znači. Dobro, Đorđe, s kim ti razgovaraš kada imaš nešto jako emotivno da podeliš? Važno. Sa mamom. Jednostavno, njoj verujem da nikom neće pričati. Aha, znači jako je važno da je osoba od poverenja i da zna da čuva tajnu? Da, bar meni je to važno. Petre, ko je osoba od poverenja? Pa mama i tata. Mama i tata. Da. A da li postoje ipak neke situacije i neke emocije o kojima radije pričaš drugarima? Naprimjer, ako se zaljubiš ili ako je ta ljubav neuzvraćena i takve neke stvari. Je li o tome pričamo sa roditeljima ili je lakše reći nekom drugaru? Pa isto je. Isto? Da. A Danica? Kažem oba, drugarima i roditeljima. E, dobro. Meni je bila zanimljiva i u ovoj situaciji zapravo ta odjava gde mama kaže meni je najvažnije da ti budeš srećna. Jedan put sam slušala Tatjanu na nekom televizijskom gostovanju kad je rekla da naša deca malte ne trpe teror srećom danas i voljela bih da nam pojasni šta to znači. Da li roditelji insistiraju i jedino podrazumevaju da deca moraju da budu srećna i kako smo dotle došli? Da, roditeljima je jako stalo da deca budu srećna. Onako moje neko razmišljanje ide i u pravcu zato što onda oni misle da mi mislimo da nismo ništa loše uradili na taj način. I taj neki moment insistiranja da nam deca budu srećna za nas, u stvari kao roditelje, mnogo veliko opterećenje. Odsustvo bilo koje druge emocije i to sve sam ti pružio i nema nikakvog razloga da ne budeš zadovoljna i srećna osoba jeste nešto što je jako veliko breme koje namećemo našoj deci. Iz najboljih namera. Ne iz nekih drugih. I pravo je vreme da se nekako sami otarasimo te neke želje istrajavanja da nam deca budu isključivo i samo srećna. Deca treba, baš kao što kaže mama preko puta, da dožive sve emocije. I tako ćemo ih jedino sposobiti da budu vrlo okej samo sa sobom kad budu odrasli ljudi. Dunja, možeš li mi reći da li ti se čini da osobe koje su srećne privlače druge osobe oko sebe? I nasuprot tome, kad smo tužni ili kad nismo u najboljem izdanju, da nas ljudi izbegavaju. Kako to izgleda u tvom okruženju? Zapravo mislim da negde sreća privlači sreću i da pozitiva privlači pozitivu, kao i tuga tugu. Ali da je jedan veliki korak i jedno veliko znanje na prići osobi koja je tužna, čak i ako je to neki lep trenutak za tebe. I u stvari prihvatiti taj njen bol, ne da tebe boli i ne da se ti osjećaš nakon njega loše, nego da njoj u stvari pomogneš da ga prebrodi. Mislim da je veliki korak kada je neko tužan, da ga ne kažeš pa dobro šta, ajde sad idemo da si igramo i između dve vatre i idemo da pijemo sok, nego da je veliki talent u stvari dobro, a šta te boli, a zašto, a šta se dogodilo, i mislim da je to mnogo važno.
A da li se nekad bojiš da ako si tužna ili smorena ili ti nije ni do čega i baš ne bi razgovarala ni sa kim da ćeš oterati najbliskije ljude od sebe? Pa da, ja zapravo mislim da imam taj neki mehanizam da u trenutku ljude teram od sebe kada se tako osjećam. Hiljadu mi se puta desilo da smo se eto dogovorili, nas par najbližih drugara, idemo negde, bioskop ili idemo u neki park i ja se nikako ne osjećam tog dana fizički ili psihički, kako god. Otkažeš, skroz je u redu. I da mislim da to nije nikakva ispala. Mislim da je mnogo bolje ljude koji su ti dragi pustiti da uživaju i da ako ti prosto nisi tog dana za društvo, ne budeš sa njima, nego negde napraviti nekakvu lošu atmosferu i stavljati ih na nekakav nesiguran teren da te raspolože ako to zaista tog dana nije moguće. I to nije nepoštovanje drugih, to nije nikakva ispala, to je jednostavno poštovanje sebe i svojih ličnih osjećanja i da to ne treba da bude nikada nekakav loš potez ili tabu tema pričati o tome, nego prosto da je to u redu. Suzana, da li postoji neka društvena konvencija kakve emocije treba da osjećamo i koje su apsolutno neprihvatljive? Da postoje neke koje svi bodre i za koje ćemo dobiti neku empatiju i one kad nas samo ljudi pogledaju ovako i ne žele s nama dalje da komuniciraju? Da, definitivno postoji neka opšta sada potreba da su ljudi pozitivni i raspoloženi ili srećni, a da to zapravo bude jedan vid maske iza koje se krije sve iz nekakvog straha da će na taj način pokazati neku vrstu slabosti, a samim tim biti ranjiviji u odnosu na nekog drugog. Koliko to opterećuje? To da morate da budete po standardima nekih drugih ljudi i da ne smete da se osjećate kako se osjećate. Pa ne da opterećuje, nego to ozbiljno ugrožava i sveukupnu društvenost i nekakav suživot u današnjem savremenom društvu. Mislim da smo mi žrtve, pored svih oblika nasilja u današnjem društvu, jednog novog oblika, a to je nasilje ignorisanja. To je jasno prepoznatljivo na nivou osnovnoškolskom među decom, a bojim se i kod odraslih. Postoji niz nekih situacija i nekih oblika nasilja gde je bilo evidentno da deca uđu u neki vršnjački konflikt, a da osobe odrasle koje prolaze tuda apsolutno ne reaguju na to. Hoću da pitam Tatjanu sada, koliko su se te stvari promenile? Evo sad smo pričali o tom teroru društva, društveno prihvatljivim emocijama, ignorisanju svega onoga što nije u skladu sa našim standardima. Šta se promenilo u odnosu na to kad smo mi bili mali? Postoji ogroman problem sa tim biti tužan, naglas plakati pred svim tim ljudima. Imam utisak da je to mnogo dominantnije danas da se to ne radi nego kad smo mi odrastali i kad smo mi bili mali. Jako je velika prisutnost u društvu i istrajavanje na toj nekoj sreći. Sada je jako važno biti srećan i pokazati sreću. Ma koliko mi bili nesrećni i autentično nismo srećni, jako je važno to da se to ne pokaže drugim ljudima. E to mi kao porodica treba da menjamo i da kažemo, ok, dobijete svi jednu veliku dozvolu da budete i tužni, i nesrećni, i nervozni, i da radite sve ono da pokazujete svoje osjećanja na taj neki društveno prihvatljivi način. Marko, da li se onda roditelj pita da li adekvatno pripremamo to dete za život u kom emocije nisu prihvatljive i kao takve prihvaćene? U poslednjih svega nekoliko generacija od pojave interneta i kreiranja percepcije sreće koji se pre svega vidi na društvenim mrežama i tako dalje, smo svi nekako u konstantnom jurenju za tom srećom, a kao konstanta je nemoguće stalno biti srećan. Mislim, jednostavno, da bismo bili srećni u nekom trenutku, mi moramo da osetimo i tugu, i ljutnju, i tako dalje. Proživljavamo emocije koje će nam omogućiti da u nekom trenutku zaista i budemo srećni. Mislim da ono što negde svi treba da radimo jeste da učimo decu da žive život vredan življenja i da nekako žive u trenutku, da ne budu opterećeni šta je to sutra, šta je bilo juče, da nekako zaista žive u trenutku i da ne moraju da budu srećni po svaku cenu i ne u svakom trenutku, nego da jednostavno žive život koji će na kraju biti pun nekih uspomena, pun nekih
vrednosti koje će nositi sa sobom i negde na kraju život stvarno vredan življenja i da to negde bude ključna poruka. Hvala, zato što ja mislim da je ovo odlična odjava ove emisije. Hvala vam što ste učestvovali u porodičnoj mreži. Hvala na pozivu. Emocije ima raznih i sasvim je u redu da svaku od njih osetimo onda kada nam situacija to namesti. Kao što smo sada čuli, a nije da to nismo znali i od ranije, svaka tuga je manja, a sreća veća kada je podelimo sa nekom dragom osobom. Zato je važno da se okružimo dragim ljudima sa kojima možemo otvoreno da pričamo o svim emocijama. Hvala vam što ste gledali Porodičnu mrežu. Omiljena zajednička aktivnost moje porodice su putovanja. Mi najviše volimo da igramo zajedno karte, jednu igru koja se zove Magarac. Roditelji bi volili da volim školu i da obavljam kućne poslove. Tata bi najviše želio da sam onako dobro finansijski obezbeđena, a mama želi da budem srećna. Kako god i poslušat ću mamu. Po meni je uspešna osoba srećna, disciplinovana i osoba koja se ponosi sobom.